Gledajte Insider intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. 3 mjeseca nakon izbora Srbija još nema konstituisan novi parlament. Kako će u novom sazivu, kada ga jednom dobijemo, funkcionisati opozicija i kakve skupštinske inicijative priprema Narodna stranka? Da li je u Srbiji otvaranje još većih afera jedini način zatvaranja prethodnih? Šta nas očekuje na jesen? Iz vlasti i opozicije dolaze suprotne poruke koje po svoj prilici građane samo sluđuju. O ovim temama govorim večeras gost Insider intervjua Miroslav Aleksić, potpredsjednik Narodne stranke. Gospodin Aleksić, dobro večer. Hvala vam to što delite vaše vreme sa gledalcima Insidera. Evo, ja sam rekao u najavi ove emisije već puna 3 mjeseca nemamo novi parlament. 4. put se ponavljaju izbori u jednom malom mestu koje se zove Trnovac na jugu Srbije, uglavnom naseljeno većinski Albancima, ali naravno ima i građana srpske nacionalnosti. To nikada nije bilo. Ovo se zaista nikada i nije događalo. Ja ne znam da se to događalo bilo gde i u Evropi, u nekim demokratskim zemljama. O čemu se ovde radi po vašem mišljenju? Jako je teško sad sve to objasniti građanima i našim gledalcima. Pa, u svetu ne postoji primjer da su izbori trajali 3 mjeseca, trajeći više, evo mi ulazimo u 4. mjesec uskoro. Dobro, trajalo prebrojavanje izbora u nekim državama. Pa dobro, to su trajalo prebrojavanje, ali na ovakav način se to nigde nije desilo. Zapravo, ovo pokazuje potpuni slom države i njenih institucije, pokazuje da država nije u stanju da organizuje izbore. Sada pitanje je kome to danas odgovara i da li je samo u pitanju nesposobnost državnih institucija ili možda to odgovara vladajućem režimu, pre svega jednom čovjeku koji je jedini vlada u Srbiji danas na zakonit način, da tako kažem, jer je on izabran, to je predsjednik države Aleksandar Vučić. Dakle, u ovom momentu njemu odgovara ovakvo stanje da nema parlamenta, da u parlamentu nema opozicije, da opozicija ne postavlja nezgodna pitanja, da se ne obraća građanima Srbije, da građani Srbije ne vide drugu stranu medalje šta se zapravo dešava u Srbiji. To je jedan od razloga što mu takvo stanje odgovara. Drugi razlog je i to što oni danas dobijaju jako puno novca na osnovu starog saziva. Ja ne znam da li građani Srbije znaju, ali građani Srbije danas svakog mjeseca daju platu prethodnim poslanicima, prethodnom sazivu koji više nisu poslanici suštinski, formalno i dalje jesu. Ali isto tako, na primjer, Srpska napredna stranka za ova 3 mjeseca inkasirala preko 1,5 milijuna evra. Svakog mjeseca dobiju preko 500.000 evra na osnovu broja od poslanika iz prethodnog saziva. Dakle, to su sve stvari kojima odgovaraju. Dobijat ćete vi, ali mislim, sve parlamentarne stranke, da tako kažem. U redu je, ali Srpska napredna stranka neće dobijati sa 95 poslanika isto ili 120, onoliko koliko je dobila sa 200. Dobijat će duplo manje. O tome se radi. Ali nije ni samo to, samo još jednu stvar kažem. Da, izvolite. Jako je važno to što u parlamentu treba se razgovara o spoljnoj politici, onome što su sad izazovi Srbije, o unutrašnjoj politici, o krizi koja nadolazi, o galopirajućem siromaštvu građana Srbije, o aferama, o kriminalu, o svemu što se dešava. Parlament ne postoji i samim tim nije mjesto za to. Dobro, vi hoćete da kažete da je u stvari ova priča generisana ili indukovana na neki način? Ja mislim da jeste. Sa strane politički od ove vlasti, ili to hoćete da kažete? Mislim da ne postoji želja trenutne vlasti, tehničke vlasti u Srbiji, da se ti izbori završe. Dobro, jedno je da li postoji ili ne postoji želja, a drugo je da li zaista ima problema oko funkcionisanja dole. Pa znate, ako postoje problemi, institucije su tu da ih reše. Ako to ne može da reši RIK, da se stara o bezbednosti na biračkom mestu, pa može policija da ode tamo i da dežura. Ali to je zakonito, to sam teo da ispitam. Da li RIK ima instrument da nađe način da se ti izbori održe na jedan zakoniti način. Jel zakon naš izborni daje mogućnost RIK-u da posle ovako? Naravno da daje. Ovde je pitanje samo institucije. Naš član u RIK-u, gospodin Jovica Todorović, je predložio predsjedniku Republičke izborne komisije da ukoliko birački odbor nije u stanju da održi red na tom biračkom mestu, da tog dana uputimo zahtev da policija dežura i da se stara o bezbednosti na biračkom mestu i o redu. Naravno, to su odbili jer, kaže, to može se protumačiti drugačije. Dakle, postoje načini da se to završi i tu nema nikakve dileme. Ali je pitanje zašto to vlast u ovom trenutku ne radi. Ja mislim da su to ovi razlozi koje sam ja danas naveo. I pogledajte još jednu stvar. Zamislite danas. Završeni su izbori na 8200 biračkih mesta. Ja tvrdim da je na velikom broju tih biračkih mesta bilo mnogo većih nepravilnosti i problematika nego što je u Velikom Trnovcu. Pa je to završeno.
Ako bismo ušli u ovakvu situaciju svuda, pa nikad izbore ne bi mogli završiti u Srbiji. Dobro, jedan deo proevropske opozicije se skupio i najavio protest. Ako i sada, po četvrti put, ovi izbori ne uspeju, što će opet značiti da se prolongira konstituisanje novog parlamenta. To je bio sastanak u organizaciji koalicije Zajedno. Da. Da. Vi niste prisustvovali tom sastanku. Ajte prvo ovako, hoćete se pridružiti protestu, a ako ga bude pod ovim uslovima, ako izbori ponovo ne uspeju u Trnovcu? Pa mi smo mišljenja da opozicija ne treba da stoji skrštenih ruku, jer je postalo prilično jasno da je ovo politička volja režima da se izbori ne završavaju. Dakle, mi moramo da reagujemo. Ako se dogovorimo da to budu neki protesti, neki protesti ili druga vrsta nekog pritiska na institucije, pre svega je RIK adresa s kojom moramo da razgovaramo, mi ćemo učestvovati kao Narodna stranka u tome da probamo da što pre dođemo do konstituisanja institucije u Srbiji, jer ova država danas nema najvažnije političko telo, a to je Skupština Republike Srbije. Dakle, tu nema nikakve dileme, mi smo tu, borit ćemo se onoliko koliko budemo mogli i sa svim raspoloživim sredstvima da se ova saga okonča. To sad kažete, pridružit ćete se, ali vi niste bili na tom sastanku, ako sam ja dobro uočio. Pa nismo, zato što... A zašto niste bili? Jer zbog Zdravka Ponoša, on je bio na sastanku. Pa... To je procurilo, pitalo se. Prvo, nema nikakvog smisla za takvim jednim sastankom, zato što... Pa kako nema? Evo, imali ste Trnovac, jel? Pa nema, taj sastanak je imao... Pa na tom sastanku je dogovoreno da opozicija protestuje, ako ne uspije izbori. Ne, pa mi smo već razgovarali, pa mi smo imali gomilu sastanaka do sada sa različitim političkim opozicijnim strankama i organizacijama, ali nisu bili u medijima. Ovde se postavlja pitanje čija je želja i cilj bio to da se u medijima govori dva dana o tome, da se komentariše kao da se to desilo ne znam ti šta. Pa mi se viđemo sa strankama bilateralno, evo, punih 3 meseca. Razgovaramo o tome, to nije ništa novo i to nije dogovoreno na tom sastanku. To je već pričano o tome. Mi smo već razgovarali. Tako je objavljeno. Neko je imao želju da se to tako objavi i neko je imao cilj da kaže, pa evo, okupit će se neka opozicija. Dakle, apsolutno tu nema mesta tome da je to sad bio neki drugačiji sastanak od drugih. Samo u medijskom smislu jeste. Na kraju, dogovor je bio da i pre nekoliko meseci da ne radimo ništa što bi sada izazivalo posebnu medijsku pažnju, nego da se dogovaramo ozbiljno i odgovorno. Čim se neka stvar, to nam iskustvo pokazuje, pojavi u medijima i počne da o tome se priča, opozicija se sastala, vrlo brzo se desi da opozicija se rastala i onda imamo mnogo veće probleme. Dakle, ja ne vidim apsolutno zašto bi to bio razlog. S druge strane, pitali ste me za prisustvo Zdravka Ponoša. Ja ne znam u kom bi on svojstvu bio na bilo kom sastanku koji se tiče narodnih poslanika. Niti je izabran za poslanika, niti ima političku organizaciju, strukturu. Dakle, ali ne mora to da bude... Čovjek je bio kandidat za predsjednika države, dobio blizu 20% glasova. A šta je? O tome se sad govorili. Novi građanski pokret. Vi ste sada rekli šta je suština tog sastanka. Dakle, ne tehnička saradnja u smislu pritiska na vlast i institucije da završe izbore, nego neka nova politička poruka, neki novi blok, jer nema druge. Znate, prema tome, Narodna stranka... Što ste vi protiv toga? Pa vi ste stalno, vi imate filozofiju integracije ili ukrupnjavanja stalno od početka. Narodna stranka nastala od vašeg pokreta, od vaše stranke. Jeste. A što se ne bi pričalo? Pa priča si dalje, što da ne. Mi razgovaramo sa Demokratskom strankom, razgovaramo sa Ne dajemo Beograd, razgovaramo sa grupacijom Zajedno, razgovaramo sa gomilom drugih projekata, sa svim strankama i desnice razgovaramo koje su u parlamentu o tehničkoj saradnji. Razgovaramo sa pokretima drugim. Sve stranke koje se dokažu da su istinska opozicija, su naši partneri. I to je sad jedina crvena linija u ovom trenutku. O ideologiji ćemo govoriti kad za to dođe vreme. Sada je vreme spašavati državu, spašavati institucije ove države i spašavati narod Srbije, koji je na ivici egzistencije i propasti. Kod institucije, Narodna stranka... I ne treba nam više ti politički cirkuse. Pa nagledali smo se toga. Pa evo mi 4 godine gledamo kako se opozicija bavi samo sa ovom. Koga to zanima danas od građana Srbije? Šta će biti nekom građaninu Srbije bolje ako je Narodna stranka prisustvovala nekom sastanku ili nije, pa se to objavlja i tako dalje? To nije politika, to je realiti. Mi nećemo u realitu da učestvujemo. Ajmo na neke druge teme. Evo, vi ćete biti šef poslaničke grupe Narodne stranke u Republičkom parlamentu. Imate 12 poslanika, ako se dobro sećam. Šta će se promeniti sada u ovom novom sazivu parlamenta? Kakva je vaša percepcija? U prošlom nismo imali opoziciju, u prethodnom sazivu jesmo. Nekako tačno je da vlast i prethodna ima većinu u parlamentu, formirajući vladu, ali opet
je tesno, jel, i u Republičkom parlamentu, a u Beogradu da ne govorim. Šta donosi taj novi raspored snaga u Republičkom parlamentu? Kako će nastupati opozicija? Ja mislim da ništa više neće biti isto kao pre ovih izbora. Dakle, dramatično će se promeniti stvari. Kako u Beogradu, gde već se to i vidi, tako će biti u parlamentu. Dakle, ja verujem da vlast koja će imati u ovom trenutku ni blizu većine koju je imala ranije, prvi put posle dve godine će imati opoziciju koja će imati tekako šta da kaže, o čemu da govori i da pokreće različite inicijative u parlamentu, to njih neće činiti srećnim. Zato oni odlažu konstituisanje parlamenta u ovom periodu i to je verovatno jedan od ključnih razloga. Što se tiče Narodne stranke, mi ćemo apsolutno pokušati da naš poslanički posao obavljamo maksimalno, da zastupamo interese građana, da predstavljamo naš program, naše ljude, da pokrećemo inicijative, ali ćemo isto tako tražiti odgovore od svih institucija nadležnih za stanje u državi. Dakle, i šta se dešava sa ovim aferama i ko je odgovoran za to, što se dešava sa javnim preduzećima i ko je odgovoran, hoće li neko imati političku odgovornost za to. Naravno, predlagat ćemo i izmene zakona i dopune zakona. Mi smo pripremili čitav set već zakona. Pripremili smo predloge anketnih odbora za velike slučajeve poput Jovanjice, poput slučaja Belivuk, poput, ne znam, EPS-a i dešavanja u EPS-u itd. Dakle, parlament će otvoriti potpuno jednu novu pozornicu. Verujem da će sva svetla biti usmerena na parlament i da će politički život biti vrlo buran. I mislim da će ovaj saziv parlamenta vrlo brzo izinicirati nove parlamentarne izbore, možda sa njima i lokalne. Da, to je zanimljivo, to sam video. S jedne strane, rekli ste da sumnjate da će biti novih beogradskih izbora ako SPS i SNS uspeju da formiraju većinu, izaberu gradonačelnika, što se desilo. A s druge strane, najavili ste mogućnost novih parlamentarnih izbora sledeće godine. Na osnovu čega imate tu vrstu osjećanja, je li da bi to moglo zašto bi to na osnovu situacije u kojoj će se vlast nalaziti. Dakle, vlast ni blizu neće biti u komfortnoj poziciji u kojoj je bila ranije. Ako govorimo o spoljno-političkoj situaciji i pritiscima, to je jedan ugao. Drugi ugao je nadolazeća kriza. Kriza koja će strašno uzdrmati građane Srbije pre svega. Uzdrmaći našu državu. Mi ne znamo da će imati struje. Pa dobro, uzdrma će cijelo svet, je li cijelu Evropu. Pa znate, nisu sve zemlje u istoj situaciji. Kriza u Srbiji nije počela pre dva meseca. Kriza u Srbiji je krenula mnogo ranije. Tako da, u tom takvom ambijentu, u situaciji gde ćete imati opoziciju koja će, gde će imati šta da kaže, a imaće ko da je čuje, ja duboko verujem u to, biti jedna situacija da vlast će morati da traži izlaz iz te takve situacije. S druge strane, Srpska napredna stranka prvi put od 2014. godine nema apsolutnu većinu. Oni imaju 120 poslanika sa svojim partnerima, sami imaju 95 poslanika. Pitanje je kako će se tu ponašati SPS, kako će se ponašati drugi, koji sada više neće pregovarati o izvršnoj vlasti na osnovu malog perice tamo, pa uzmi što smo ti dali ili ostavi, nego će sad moći sa punim pravom da ispostave nekakve svoje zahteve. Tako da ja verujem da u ovom ambijentu Aleksandar Vučić i njegov psihološki ili kako hoćete mentalni profil nije u stanju da ozbiljno pregovara o koaliciji. On je navikao da izdaje naređenje, da ga svi bespogovorno slušaju. Očekujem da će zaista i ovaj parlament biti, nadam se, drugačiji, da ne bude realiti kao što je bio ranije, ali to pre svega zavisi od vlasti. Mi ćemo pokušati da se ponašamo odgovorno. Tako da mislim da kad sve to sad sagledamo generalno, da mislim da već možda i u drugoj polovini 2013. godine može imati i lokalne izbore i parlamentarne izbore. Zašto? Zato što ulazimo u izbornu godinu. Znate, 2014. u martu su redovni izbori. Kad uđete u izbornu godinu, oni su 6 meseci do tog termina redovni izbori. Dakle, mogu da se tokom sledećeg leta održe bez ikakvog problema kao redovni izbori. Dobro. Kad smo već kod izbora, tu i tamo pojavljaju se i čuje se inicijativa da se cenzus vrati na 5%. I to unutar opozicije, ne unutar vlasti. Vidio sam vašu izjavu, ne znam da ste ozbiljno mislili da biste vi povećali cenzus na 10%. Da. Ja se sad pitam ko bi ušao u parlament. Naprimjer, ko bi ušao da je sad bio cenzus 5%, pa pola opozicijnih partija ne bi ušla. Vi biste ušli jer ste bili u koaliciji sa SSP-om, s Demokratskom strankom, Pokretom slobodnih građana, osvojili ste 13% sa skupa, ali je pitanje da li biste ušli u parlament da ste išli sami. Kao što je jedan veliki deo opozicijnih partija bio ispod cenzusa
od 5%, a preko cenzusa od 3%. Je li realno? Je li mislite da je to stvarno ozbiljno da se razmatra ideja da se cenzus digne na 10%? Zašto? Sad ću vam reći. Dakle, prvo, ta moja izjava je bila na konkretno pitanje, jer naš cilj nije bio cenzus, nego da pobedimo i da srušimo u vlast. Dakle, to je suština. Pa teško vam parlamenta, stranke... gospodine Aleksiću, to možete da radite. Jel? Pa, teško je i opstati ako ste van parlamenta. Naravno, ali smo odlično. Sada u parlamentu. Dakle, a da biste ušli u parlament, morate preskočiti cenzus. Jel? Apsolutno, slažem se s time. Ali ne možete govoriti o cenzusu kao izolovanom delu izbornog zakona. Dakle, Srbiji je potreban novi izborni zakon i to je stav Narodne stranke. Dakle, da se ovaj proporcionalni sistem zameni sa proporcionalno personalizovanim sistemom, gde će svaki građanin Srbije znati kog poslanika u svom gradu ili svom regionu bira imenom i prezimenom, bez obzira u koje partiji. Znate, pa onda nećete imati Aleksandra Vučića koji će biti kandidat i za predsjednika države i za predsjednika opštine, mesne zajednice itd. Nego će neki ljudi u okviru listi svojim imenom i prezimenom izaći pred građane Srbije i tražiti podršku za politiku koju oni zastupaju. Ali zanimljivo da ne predlažete promenu u većinski sistem, jer da smo recimo u Beogradu imali većinski sistem, danas bi opozicija bilo predsjednik da formira gradsku vladu, a ne... SNS i SPS. Većinski sistem takođe ima određenih svojih manjkavosti. Dakle, nismo mi baš onako s neba pa u rebra rekli da treba da bude proporcionalno personalizovani model, već da ne bude većinski. Većinski je pokazao takođe velike slabosti i pokazuje se da ovaj model zaista, i to su stručnjaci radili, sve ove organizacije, CRTA i CESED i tako dalje, pokazuju da je to najbolji model koji može da narodnu volju preslika u institucije države Srbije. Dakle, kad govorimo o cenzusu, on može biti predmet rasprave o tome koliki treba da bude, ali u sklopu izmene kompletnog zakona, a ne kao što je to vlast uradila pred bojkot izbori, rekla pa evo sad ćemo da skinemo cenzus na 3% da bi imali opoziciju u parlamentu, pa i to nije bilo dovoljno. Dakle, to podrazumeva sve ukupne zakonske i sistemske promjene izbornog sistema u Srbiji, pa onda da diskutujemo koliki će prag biti za pojedine stranke, koliko će biti za manjine, koliko će biti za koalicije, i to zahteva jednu sveobuhvatnu raspravu, ne samo ajmo kako odgovara kojim političkim moćnicima u datom trenutku. I Srbija trpi zbog toga. Jedan od ključnih problema Srbije, tvrdim odgovorno, je izborni zakon, koji danas odgovara samo strankama na vlasti. Tačno je, promenio ga je svoje vremeno Boris Tadić i Demokratska stranka. Vidim da ćete me to pitati. Predsjednik države svaki put ponavlja. Nisu oni doneli taj izborni zakon. Neka je. Ali on dok je bio opozicija, taj isti Aleksandar Vučić, je se borio se tada protiv tog zakona i traži da se promeni. Kad je došao na vlast, on se sad pravi lud. Sada opet treba neko drugi i treći. U tome je problem u politici. Što sad svako prilagođava zakonske regulative institucije samom sebi i svoje političkoj moći. Kada budu političke stranke izgubile moć, građani će dobiti. Kad građani budu dobili pravu demokratsku moć, tada će se promeniti stvari u Srbiji. Pa će institucije raditi svoj posao, a postojeći politička odgovornost za one koji naprave bilo kakvu štetu. Dobro, ajmo ovako malo neke konkretnije sfere da uđemo. Evo, pričali smo o parlamentu, vi ste sad onako brzometno pomenuli neke inicijative koje ćete imati nameru da gurate. Šta je to u toj vašoj listi prioriteta najvažnije? Koje ćete inicijative pokrenuti u parlamentu? Malo što ste pomenuli i afere koje se odvijaju i... Da, da. Pa, i druge stvari, da. Da, da. U fokusu će nam sasvim sigurno biti ekonomska situacija. Tu nema nikakve dileme. Životni standard građana Srbije, to će biti tema i u sklopu toga ćemo predložiti i zakon o povećanju, izmene zakona zapravo koji podrazumeva povećanje subvencije u poljoprivredi i smanjenje posebne stope na osnovne životne namirnice PDV-a sa 10% na 1%. To je nešto što je Narodna stranka na svom glavnom odboru usvojila kao program ekonomskih mera i u sklopu toga ćemo imati gomilu drugih zakona i inicijativa koje ćemo predložiti i staviti na dnevni red. Pored tih zakonskih predloga imat ćemo još jedan predlog zakona, to je zabrana istraživanja i iskopavanja litijuma i drugih ruda koje mogu da devastiraju životnu sredinu i da nanesu štetu građanima Srbije, pre svega pitanju života i zdravlja. I naravno da ćemo pokrenuti i anketne odbore. Pre svega ćemo tražiti formiranje anketnog odbora za slučaj Jovanjica, gde moramo da uđemo do detalja u to šta se dešavalo i kako je taj proces tekao. Posebno ako imamo u vidu šta se sada dešava na relaciji službenika MUP-a ili funkcionera Srpske napredne stranke. Evo, realno, samo završim još par anketnih odbora. Da, takođe, anketni odbor za slučaj Veljka Belivuka.
pa anketni odbor za EPS i dešavanje u EPS-u koji je potpuno devastiran i uništen, koji sada traži milijardu kredita, pazite, milijardu evra, EPS treba da se zaduži. Zamislite, sada iz kredita isplaćaju plate i mnogi drugi slučaje. Dakle, imaćemo šta da pitamo, imaćemo o čemu da razgovaramo, imaćemo šta da predlažemo i bit ćemo maksimalno aktivni. Kad ste već pomenuli aferu Hrkalović-Stefanović, da se ne vraćamo posle na nju, evo da se pitam, šta se zaista događa po vašoj proceni? Tu ima sad raznih, da kažem, pristupa. Jedan od tih je da se čitava ta afera odvija da bi se na neki način pomerila u stranu Jovanjica, koju ste vi, nekako vaš pečat stoji na toj aferi iz vremena kada se ona razvijala. Još i prema što je tužilaštvo donelo, podiglo optužnice, dve. Šta vi vidite tu? Pa ja zapravo vidim da je ključna stvar upravo Jovanjica u ovom sukobu. Sekundarna stvar je to da se Nebojši Stefanović uruši kredibilitet i da on ne bude više ministar, nego da ga pošalju negdje u ambasadore, tako da to se sad poklapa s tim interesom. Ali taj napad na policijske inspektore Milenkovića i njegove ljudi četvrtog odeljenja koji su otkrili tu plantažu marihuani, pokrenuli čitav ovaj slučaj, zapravo se krije iza ovih svedočenja. Pre svega tu mislim na Dijanu Hrkalović, koja je odjednom, pazite, molim vas, od nekoga ko radi o glavi predsjedniku države, postala miljenik medija i tabloida koji su pod kontrolom režima i ključnog advokata naprednjačkog Vladimira Đukanovića. Dakle, i sada Dijana Hrkalović, koja je do pre nekoliko mjeseci optuživana da prisluškuje predsjednika, prati njegovu porodicu, njegovog sina, da organizuje kriminal, da pomaže kriminalcima, da je bila na direktnoj vezi sa i Belivukom i ne znam drugim ljudima. Odjednom ona postaje kredibilan sagovornik, odjednom ona napada ministar Stefanović i prave špansku seriju od toga da bi zapravo, eto, se iza toga pokrenulo tužilaštvo, molim vas, pazite sada, tužilaštvo koje nije reagovalo ni na jedan moj dopis koji sam dostavio oko Jovanjice. Dokaze, beleške, nikome nikada pozvao nije ni u jednu instituciju da nešto o tome kaže. A sada kada Dijana Hrkalović kaže, Dijana Hrkalović, u medijima da je, ne znam, Milenković umešan u poslove sa narkoticima, tužilaštvo kaže pokreće slučaj i, ne znam, to udeljenje za unutrašnju kontrolu policije, proces za saslušanje Milenkovića. Molim vas, pa ko je, kakve mi to onda institucije imamo? Pa kakvu državu onda imamo? Pa gde je to tužilaštvo? Pa gde je to pravosuđe? Imamo potpuni slom države. Dakle, danas, to što gledamo tu špansku seriju i sagu, šalje jasnu poruku da su institucije mrtve, a da se presude donose u medijima, odnosno tabloidima pod kontrolom vlasti. Ali tužilaštvo je podiglo dve optužnice, gospodine Aleksiću. Ajde, istine radi da kažemo, ja razumem vaše političke procene i vaše uverenje, međutim, optužnice postoje. Niste ih vi podigli. Podiglo ih je tužilaštvo. I za Jovanjicu 1, i za Jovanjicu 2. Dakle, postoji jedan deo, makar jedan deo, da vam suprotstavim, recimo, tu činjenicu pravosudnog sistema ove države koji očigledno funkcioniše. Ja izvinjavam se ako sam generalizovao tu stvar. Pa rekli ste nemamo institucije, nemamo državu, tužilaštvo ne radi ništa. A znate zašto nemamo? Evo radi, doneli su dve. A nemojte slušati mene. Pa evo mogu podigli su dve optužnice. Čekajte, mogli ste da čujete Mišu Majića pre neko večer šta je rekao. Čak i sudija. On je u tom sistemu. Pa on je rekao ovo što sam rekao ja. Dakle, on zna iznutra šta se dešava. Naravno da postoji zdravo tkivo. I u pravosuđu, i policiji, i u drugim institucijama. Postoje ljudi koji su profesionalci. Ali je politika ovoga režima te ljude potpuno sklanjala, gurnula ih na margine, ne dozvoljava im da rade svoj posao kako treba. Ne bave se time. Pa mislite da Saša Drecun kao tužilac koji je podigao te dve optužnice je to uradio uz podršku države? Pa ne, nego verovatno strašne opstrukcije. Jer se ceo državni aparat upregao da spašava Predraga Koluviju. Pa evo šta se dešava sada sa Jovanjicom 2. Ali je podigao optužnice, jel? I svaka mu čast na tome. Podigo je, ali pogledajte šta se dešava poslije toga. Sad je to u rukama suda. Sad je to u rukama suda. Dakle, mi imamo 12 neodržanih ročišta, pripremnih za Jovanjicu 2, kojom su obuhvaćeni pripadnici BIA, pripadnici VOA, pripadnici MUPA. Zamislite sad tu situaciju. S druge strane, imate predsjednika države koji u svojim javnim nastupima brani Predraga Koluviju i relativizuje taj slučaj. A nikada ne pohvali policajce ili tužilaštvo ili državu koji su radili svoj posao i da kažu, e, pa otkrivena je najveća plantaža marihuane u Evropi, zašto se ne zahvalimo tim ljudima da se to istera do kraja što pre, kakva sad opstrukcija tužilaštva. A pritom,
njegov jedan od najbližih saradnika, advokat Vladimir Đukanović i visoki funkcioner Srpske napredne stranke, dobija predmet Predraga Koluvije da ga zastupa, predmet Dijane Hrkalović da je zastupa. I pogledajte vi sad tu jednu situaciju. Pa koju poruku mi dobijamo? Dobijamo poruku da vrh kriminala Srbije se nalazi u vrhu države. Zapravo, to je znak jednakosti. Ako država ne sankcioniše i ne proganja kriminalce, već ih brani, brane ih funkcionere Srpske napredne stranke, onda vi imate apsolutno jasnu potvrdu da je vrh kriminala ove države u vrhu države. I kad govorimo o Belivuku, i o Jovanjici, i o svim drugim korupcionaškim projektima koji potresaju Srbiju već godinama, i na kraju krajeva ko je odgovarao? Je li ima nekog od političkih funkcionera, ministara, državnih sekretara koji su dovođeni u brojne afere u proteklim godinama? Više se ne zna, malo često sjajno rekli, jedna afera zatrpava drugu, građani više ne znaju šta je istina, šta nije. Dakle, to je njihova taktika. Odgovarali ste izgleda vi. Pa da, ja sam odgovarao. Odgovarali ste vi zbog tvrdnje da sam ja, je Koluvija zvao i Andreja Vučića. Da. Niste izgubili? Niste uspjeli da dokažete tu tvrdnju? Nezavisno od svega ovoga što govorite, ali prosto ne mogu da propustim da kažem, to je važan detalj cele te priče. Vi ste tvrdili da je Koluvija kontaktirao Andreja Vučića. Da. I je li to bila samo prvostepena ili je pravosnažna presuda? Ne sećam reći. Prvo da vam kažem da odgovara svako ko se suprotstavi ovom kriminalnom režimu, kriminalnoj vlasti, kojim urušava taj sistem koji su oni napravili. Tako da odgovara, evo, Jure Milenkoviće da odgovara, ne znam, i druge ljude, Mišu Majića koga proganjaju pro medijima, koje tuži, mnoge druge moje kolege. Što se mene lično tiče i ovog slučaja, Jovanjica, ja bi bio zapanjen da je pravosuđe odradilo tu parnicu onako kako treba. Dakle, imali smo slučaj da je mene Andrej Vučić tužio za uvredu časti. Na osnovu jednog dokumenta vrlo spornog, koji je kao informacija izašao iz tužilaštva, gde apsolutno se ne dokazuje činjenica da nije bilo poziva, niti da je to bio Andrej broj telefon, niti bilo šta, već je samo kaže, eto, mi smo tvrdili bez ikakvih dokaza da nije bilo poziva. Mi smo i moja odbrana, moj advokat Borović, predložili gomilu i dokaza i svedoka koji su trebali tome da govore na kraju kraja, pa predložili smo i policajca Milenkovića na kraju, koji je direktno bio uključen u hapšenje. Predložili smo mnoge druge ljude. Ni jedan svedok nije prihvaćen, ni jedan dokaz. Sve je odbijeno. Taj sudija, mladi koji je sudio, imao zadatak da to što pre završite se kaže, evo, dokazali smo, opozicija laže, Aleksić je slagao, Andrej nije zvao, odnosno Koluvija nije zvao Andreja. I to sve na osnovu toga što je tužilaštvo u ovom slučaju bilo direktan servis politike Srpske napredne stranke i predsjednika države i sudstvo i tužilaštvo i sudija, odnosno koji je vodio postupao predmet. Dobro, hvala vam što ste izneli stav. A inače, osuđen sam, evo, dobio sam kaznu i to da kažem, mislim, ništa ne krijem. Osudili su me konačne presude, ja sam isplatio 200.000, 150.000 plus sudske troške. Andreju za uvredu časti, za duševnu bol koju sam je naneo i uvredu časti i sudske troške. Dobro. Dobro, ajte sa afera, da pređemo na ono nešto što život znači. Vi ste lično najavili, ne znam da li je to programska inicijativa vaše stranke, promjenu zakona o radu. Evo, imali smo pred par dana, ja mislim da još traje protest radnika u Linglongu, tako i vijetnamskih radnika. Nedavno smo imali proteste koji su zaustavljeni jer je na pomolu dogovor radnika Fijata, dakle, par hiljada ljudi naših iz Kragujevca. Šta je to što hoćete da menjate u zakonu? Taj zakon je, da podsjetim i vas i naše gledalce, donet na inicijativu investitora. I to ne samo stranih, i domaći su ga podržali, jer im to olakšava poslovanje. Šta hoćete promeniti? Mi smo u kampanji izašli za predlogom promene tog zakona i to u dogovoru sa sindikatima, raznim grupacijama sindikata. I zapravo postoji potreba sada da je moment takav da je neophodno izvršiti promene u zakonu o radu kako bi se zaštitila prava radnika, pre svega u smislu tih raznoraznih stranih investitora koji dolaze u Srbiju pod prilično netransparentnim uslovima, bez jasnih dogovora. Mi nemamo uvide u to šta je dogovor sa Linglongom, šta je dogovor sa Ziđinom u Boru i sa nekim drugim
raznoraznim stranim investitorima s kojima država pravi nekakve dilove, potpuno netransparentne dilove i gdje radnici zapravo trpe jako veliku štetu. I sada vi imate situaciju da su radnici izloženi strahovitom pritisku. Pored toga što su zarade takve kakve jesu male i nedovoljne za pristojan život i normalan život, s druge strane, oni su izloženi pritiscima svakojakim, uključujući i privatne. I uključujući politički, izvinjavam se. Dakle, dešava se da u privatnim kompanijama koje dobijaju desetine i stotine hiljada subvencija po jednom zaposlenom radniku, radnici budu naterani da moraju da sakupljaju kapilarne glasove za Srpsku naprednu stranku. Znate, to je apsolutno atak na svakog čoveka, na njegovo dostojanstvo, na ljudsko biće, da imate pravo da birate, da imate pravo da mislite, da imate pravo da govorite. Dakle, mi predlažemo da se taj zakon promeni i imamo čitav niz mera šta tu treba promeniti, ali isto tako da ne zaboravim jednu jako važnu stvar. Ono što smo predložili, a tiče se i poslodavaca, naravno, jeste predlog Narodne stranke da se opterećenje na doprinose na zarade poslodavcima sa 61% koliko je danas smanji na 50%, a da se minimalna zarada podigne na 50.000 dinara. Mislite da je to moguće? Naravno da jeste. Sa ovim poreskim nivom prihoda za državu? Pa mi nismo samo to predložili. Ja ću vam reći da smo predložili i smanjenje stope PDV-a, to sam rekao, na lekove, udžbenike, brašno, šećer, pesticide za poljoprivredu, đubriva i tako dalje. Moguće je zato što postoji nekoliko razloga. Kao prvo, vlast danas ima daleko veće fiskalne prihode nego što je imala pre inflacije, jer kad imate porast cena, onda više para ulazi u budžet po osnovu poreza. To je s jedne strane. S druge strane, imate situaciju da su prioriteti loše postavljeni. Pa ne možete vi da, kad vam se, ne znam, ruši kuća, vi ćete sad da radite fasadu. Dakle, predviđeno 250 miliona za neki fudbalski stadion, pa ne možemo to da radimo. Dakle, to nije prioritet. Ajmo to da preusmerimo u poljoprivredu. Da dupliramo postice za poljoprivredu da bismo imali dovoljno hrane i ne samo dovoljno, nego i dostupnu hranu. Da, ajte samo ovako da vas pitam. Mislim, to zaista lepo i simpatično zvuči. Koliko znam, trenutno je taj iznos na 5%, je li tako? Koji? Donacije za poljoprivredu, da. Ispod 5, oko 4% se izdvaja godišnje. Vi ste predložili da bude 10. Mislim, niste predložili da bude 6 ili 7. Predložili ste da bude 10. Tu se radi o stotinama miliona. Sad ću vam ja reći. Odakle, gospodine Aleksiću, ja sam o to pitam prosto novinarski. Vrlo jednostavno. Mislim, lako je sad to reći. Možete kažete i da... Dakle, šta god hoćete. Pre 3 godine je Narodna stranka usvojila program za poljoprivredu. U tom programu za poljoprivredu pre 3 godine smo predvidjeli povećanje budžeta od 7%. Sa zakonskih 5, koliko je predviđao zakon, na 7%. To je bilo pre 3 godine. Danas više nisu iste okolnosti. Ne možemo se vraćati unazad. Danas, za ove 3 godine, poljoprivreda dodatno devastirana i uništena zato što nema dovoljnih ulaganja, zato što nema predvidivosti u smislu tih podsticaja, zato što ima strašnih kašnjenja i po 2 godine. I mi sad imamo strašan problem da su državi govori o opstanku poljoprivrede, a samim tim o opstanku sela i 1,5 miliona ljudi koji žive od poljoprivrede. Danas na nivou Europske unije izdvajanja za poljoprivredu su 30%. Dobro ste me čuli. 30%. To nije danas. To traje 10 godina. U Srbiji je to 3-4. U najboljem slučaju, ako se omane, da bude 5%. Znate, to vam je jasan pokazatelj gde smo mi i šta smo. I kad kažete sada odakle ćemo novac, pa to je samo pitanje države i oni koji upravljaju državom, šta im je prioritet? Da li je prioritet da se razvija, ne znam, Millennium Team koji dobije 10 miliona evra podsticaja za razvoj banjskog turizma ili, ne znam, Južna Bačka? Da li je prioritet da se saseče korupcija, a po procenama institucije koje se time bave, 1 milijardu evra godišnje ode na korupciju, ili da to sasečemo i da uložimo u poljoprivredu? Da li je prioritet nacionalni stadion od 250 miliona evra ili da budžet za poljoprivredu sa 50 milijardi podignemo na 100 milijardi da bi mogli da isplatimo dugove, da bi mogli sad u ovom momentu da održimo poljoprivrednu proizvodnju i da u narednim godinama kroz jedan ozbiljan plan podsticajne politike, kroz strateško vođenje poljoprivrede, možemo da iskoristimo taj resurs. Tuga je da u državi Srbija, to kao poljoprivrednik govorim, kao jedan od ljudi koji se time bavi, tuga je da država Srbija ne koristi takav resurs koji imamo. Od 5 miliona hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta nama 1 milion stoji neobrađen. I ko zna koliko će više. A kako funkcioniše vaša firma? Evo, vi ste rekli sad da ste vi jedan od preduzetnika. Još početkom 2000. ste osnovali kompaniju za otkup i za preradu šljiva. Kako vi preživljavate? Tako je toliko tragična situacija. Kako radi vaša firma? Jako teško.
Teško. Jedva sastavljamo kraj s krajem. Jedva sastavljamo kraj s krajem. Potpuno je monopolizovano domaće tržište, u izvozu ne možemo više biti konkurenti. Ovim godinama već ne izvozimo ništa. Zašto? Pa zato što ne možemo postignemo cenu. Mi ne radimo malinu i kupinu koja je jedino sada nešto što je aktuelno na tržištu zbog određenih svetskih poremećaja i manjka. Domaće tržište vam nije dovoljno. Domaće tržište, znate šta se dešava na domaćem tržištu danas? Imate situaciju da je potpuno monopolizovano. Veliki lanci, veliki sistemi, veliki marketi koji prodaju voće i povrće, zapravo drže šapu da mali poljoprivrednici, mali proizvođači koji imaju par hektara, 5-10 hektara, ne mogu da prodaju svoju robu. I sada, proizvođači jabuk, ja sam jedan od njih, između ostalog jabuka, proizvodim i paradajz i celer i salatu. Dakle, proizvođači jabuka, svoju jabuku mali, prodaju po 30 dinara, 30-35 dinara. To je izvozna cena koja se dobije za izvoz u Rusiju ili za izvoz u Evropu ili za izvoz u Kinu, uopšte nije bitno. S druge strane, na domaćem tržištu, vi kad odete u market, ne možete da kupite jabuku ispod 100 dinara. Često je 120, sad je 120 dinara. Znate zašto? Pa zato što niko od ovih malih ne može da proda svoju jabuku. Jer je prodaju par njih velikih kooperanata, država se ne uključuje u to da reši problem i onda propadaju proizvođači jer ne mogu da pokriju proizvodnju jer je sve skuplja, a cene ne rastu. A s druge strane, građani plaćaju skupu robu, a tu razliku od 50, 60, 70 dinara uzimaju manipulanti tržišni i uzimaju monopolisti. Nema ograničenja marži i to je jedna takva anarhija gde takva situacija dovodi do gašenja malih poljoprivrednih porodičnih gazdinstava kojih u Srbiji ima preko 500.000. Neki dan ste rekli da je poljoprivreda na ivici kolapsa, pre svega zbog poskupljenja dizel goriva i đubriva. Šta to može da se uradi? Pa nije ova vlada srpska kriva za poskupljenje goriva i dizel i običnog i za poskupljenje đubriva, a u pitanju je trend koji nije samo za običnu Srbiju. Pa, kako mislite, to može se rešiti? Vrlo jednostavno. Kako? Vlada je kriva zato što već deceniju ne želi da ukine akcizu na dizel gorivo. Sve države na svetu imaju akcizu na gorivo. Za poljoprivredu. Niste dobro informisani. Za poljoprivredu postoje takozvani zeleni dizel, plavi dizel, različito ga zovu. I države, sve države u regionu dobijaju dizel za poljoprivredu subvencionisan bez akcize. Da. Tako da, nisam to znao, jer realno nisam. U tom smislu sada nije isto kad poljoprivrednici plate naftu 120 dinara ili plate 210 ili 220, kao što je slučaj kod nas bio sve ovo vreme. To je jedna stvar. Druga stvar je kad govorite o đubrivu. Da, to jeste trend. Ali ozbiljne države reaguju tako što hitno naprave rebalans budžeta i ulože novac u ono što je njima bitno. Dakle, ajmo da podignemo subvenciju za podsticaje po hektaru obradivog zemljišta. Ne sa 4.000 na 8 kako su to radili u kampanji. Ja ću vas podsjetiti, ova vlast je 2014. godine subvenciju po hektaru sa 14.000 dinara smanjala na 4. Sad, u martu, mesecu pred izbore, su sa 4 podigli na 8. Mi smo predložili ovim našim merama kao Narodna stranka da se odmah hitno sada napravi rebalans i ta mera podigne na 16.000, a da od sledeće godine u budžetu bude predviđena sa 200 evra ili 24.000 dinara. Upravo kako bi se amortizovala ta cena đubriva, cena pesticida koja je porasla, svog drugog repromaterijala. Dakle, ne radi se ovde o tome da li nešto može ili ne. Radi se o kompetentnosti ljudi koji vode zemlju i radi se da li o tome da li neko ima želju da napravi neki napredak i progres za društvo i našu zajednicu i našu zemlju ili samo za sebe i oni koji danas vladaju Srbijom, da oni šetaju skupocene satove, skupocene automobile, jahte, žive u vilama, optužuju se međusobno otkud kome sad koja vila. Zato smo predložili i porez na luksuz takođe za te takve koji danas, a paralelno s time da se izvršiteljima ukinuju ovlašćenja da mogu da isteruju samohrane majke, očeve ili kako god, da ostaju bez krova nad glavom samo zato što nisu platili neki račun, jer nisu u stanju da ga plate, a ne zato što ih je sila naterala da se igraju sa državom i državnim institucijama. Znate šta, gospodine Aleksiću, mene sad samo zanima, verujem i naše gledalce, gde je ta razlika između, ajde tako kažem, jedne oštre kritike političke na koju imate pravo, jer ste opozicioni poslanik i pripadate opozicionoj partiji, i nekakve realnosti. Jer do građana dolaze, dozvolit ćete mi da upotrebim taj termin, šizofrene informacije i sluđujuće informacije iz vlasti. Čujete čas da svega ima dovoljno, da Srbija neće oskudevati ni u čemu, da, što je činjenica, jer ona sama za sebe možda proizvede dovoljno kukuruza, dovoljno pšenice, dovoljno šećerne repe, čak i struje u nekim regularnim vremenima. Pa onda čujete, bit ćemo gladni. E to isto čujemo iz opozicije. Recimo vi
najavljujete da projektujete jednu kataklizmičnu sliku danas. Na jesen čeka katastrofa, da neće imati hrane, neće imati energije. Manje više da će sve da propadne. A vaš predsjednik, recimo, pre neki dan kaže Srbija ima hrane koja je najtraženija u svetu, ako sam ja to dobro vidio. Mislim da jesam. I činjenica da mi za sebe možemo da proizvedemo te bazične namirnice, odnosno žitarice, jeli, osnovne prehrambene, sasvim dovoljno da ne moramo da paničimo. Gde je tu zaista nekakva realna slika, šta nas čeka? Nas čeka katastrofa ili ćemo proći dobro? Mislim, dakle, kako ćemo proći? Nikada nisam rekao da će Srbija biti gladna, nikada. Dakle, tu nema nikakve dileme. Ja sam rekao da nemamo robnih rezervi. Rekli ste da nam preti nestašica hrane, to ste rekli. Preti, da nam preti nestašica hrane. To znači da će neko biti gladan, ako ja dobro znam. Kad sam rekao da će neko biti gladan? To je vaša izjava, pa našao sam u press clippingu vašu. Dakle, ako nešto znam i ako se nečim bavim u zemlji Srbije, to je proizvodnja hrane i poljoprivrede. Možda je to izvučeno iz nekog konteksta. Možda sam rekao da neće biti ako se nastavi ovakva politika šizofrena, državna i tako dalje. Rekli ste to i rekli ste da su pokradene državne rezerve. Da, u tom smislu sam govorio i to je tačno. Dakle, ono što je u papirima, u robnim rezervama i što je na stanju, toga nema. Dakle, profitirali su skladištari koji su produžena ruka ove vlasti. Opet govorim i vraćamo se na korupciju i tako dalje. Što se tiče hrane, Srbija ne može biti gladna. Čak šta naprotiv, govorio sam to i to je jedna od mera da se mora omogućiti izvoz svih tržišnih viškova. Ako imamo ovogodišnji rod pšenice od 3 miliona tona ili 2,5 miliona tona, nama treba milion, zašto ne omogućiti ljudima danas da zarade dodatno, zaradit će i poljoprivrednici, a zaradit će i država od izvoza jer je cena na istorijskom maksimumu. A ne da država sada limitira ponovo cene da bi popunili tu rupu u robnim rezervama, zašto nisu krivi poljoprivrednici, nego je kriva ova vlast. Dakle, nema nikakve dileme, Srbija neće biti kriva. Pa nije kriva vlast, krivi su kriminalci. Ali mislim, a zašto vlast ne reši kriminalci? Ko treba to da reši? To je druga stvar, ali ako neko proneveri robu koja mu je data da čuva kao robne rezerve, to je kriminal, to nije politika. Postoji jedna strašna zamjena teza vrlo često, gde se kaže, pa nije kriv predsjednik. To je jedna kampanja vrlo perfidna koja se sprovodi. Pa nije kriv predsjednik što su kriminalci, ne znam, Nebojša Stefanović ili Dijana Hrkalović ili kogod. Nije kriv predsjednik zato što je EPS uništen. Nije kriv predsjednik, kriv su... Ne, za sve u ovoj državi je kriv jedan čovjek koji je autokratski vlada već 10 godina. On je Aleksandar Vučić. On je postavio i Dijanu Hrkalović, on je postavio Nebojšu Stefanovića, on je postavio sve direktore i Milorada Grčića, koji je uništio EPS potpuno. Vjerovatno dok vi i ja razgovaramo sada, Srbija uvozi između 500 i 1000 megavata struje po času i za to plaća 5, 6, 7 miliona evra, a u ovo vreme smo nekada izvozili struju i kad kažete da ćemo možda imati, nisam siguran da ćemo ove godine imati dovoljno struje jer je uništeno sve, ali ajde da ne detaljišemo od toga. Dobro, čekajte, još jednu stvar samo da završim. Ruku na srce, Grčić je promenjen, došlo je novo rukovodstvo u ovom trenutku. Koliko ja znam, radi se na tome da se sanira situacija u EPS-u i da se spremi EPS za zimu. Ne branim ih, samo kažem, iznosim činjenice. Da šteta koju nanese neki političar ili neki funkcioner treba da bude nadoknuđena tako što neće biti više direktor EPS-a nego pomoćnik? Ne, ne mislim, gospodine Aleksiću, samo kažem da je u ovom trenutku u EPS-u, prema informacijama koje imamo, se ipak radi na tome da se EPS pripremi za zimu, da se ne desi onaj kolaps koji se desio. Radi se na tome da se uzme kredit od 1 milijardu evra. To je jedno što se radi. Drugo, zašto ne odgovara Grčić? Zašto ne odgovara Grčić? Ko je kriv za to stanje u Kolubari što se vadilo blato, što nema novih otkopa? Mi smo predložili da se sva raspoloživa mehanizacija sad angažuje na novim otkrivkama sad tokom leta u ova 3 meseca. I to da radi i privatna mehanizacija, ovi koji rade s EPS-om već godinama i lepo zarađuju. Za sve to, za svaku štetu mora da postoji politička odgovornost. Kad je budemo imali, znaćemo da postoje institucije i da se poštuju zakoni. Druga stvar, pomenuli ste, zaboravio sam jednu vrlo važnu stvar. Tu priču da su kriminalci, ne znam, Velja Nevolja, Koluvija, Dijana, Stefanović, pa oni svi imaju članske karte SNS, ne znam samo za Koluviju. Velja Nevolja je član SNS-a. Dijana Hrkalović, član SNS-a, takva postala radnik BIA i MUP-a. Nebojša Stefanović, visoki funkcioner, jeli? Pa čekaj, ko je odgovoran za to? Vi i ja? Pa ne, Boga mi. Nego onaj ko je predsjednik te partije, predsjednik države. On je odgovoran za sve što se dešava ovde i treba stvari nazvati pravim imenom. Svi su oni samo njegovi izvršioci naloga koje on koristi neko vreme, onda posle ih šutne, uzme neke nove i to tako ide u krug. Ali hajte da konstatujemo čisto da unesemo minimum mira u naše gledalce. Dakle, Srbija, kada su vremena regularna, kad nema strašnih suša i ovakvih havarija, prosto je sposobna i proizvodi struje
dovoljno za kompletnu zemlju i za izvoz. Mi smo izvozili struju godinu. I prihodovali tokom letnjih meseci između 10 i 15 miliona evra. Ta situacija može da se vrati. Ali je to bilo dok su, pa može, kad budu ozbiljni, kompetentni ljudi vladali državom Srbijom. Vidjet ćemo šta će novi ljudi. I ova stvar oko hrane, isto tako. Znate šta je najveći taj problem za Srbiju? Narastajuće siromaštvo i strahovit pad životnog standarda. Dakle, morate znati da je država Srbija po BDP-u po glavi stanovnika danas 38. u Evropi. 38. Iza nas su samo Makedonija i Bosna iz našeg regiona i Albanija. Sa ostalima ne možemo ni blizu da se poredimo. Strašan problem imamo. Građani će osetiti na svojoj koži nemaštinu i bedu koju tera ova vlast. Imaćemo strašno veliku ekonomsku krizu i platit ćemo danak svega onoga što nije rađeno kako treba u prethodnim godinama. Ali sad, šta je tu je? Nama kao opoziciji stalno spočitavaju to. Vi nemate nikakav program. A šta je vaš program? Vi samo napadate vlast. I to je nešto što kao neka mantra postoji. I to ide od strane vlasti i režima. Ne, mi kažemo imamo program. Evo ga, ajmo da pričamo o programu. Imat ćete sada u parlamentu priliku da unosite inicijative nove, inicirate promene zakona, promene pravila na tržištu, gde god hoćete. Da, i dakle, strašna je laž i zabluda kad kažu opozicijske stranke nemaju program. Pa nije tačno. Ali ne možemo da hvalimo vlast za kriminal, za korupciju, za razaranje institucija, a isto tako i da predlažemo zakone. Pa svaka stranka ima svoj program neki, je li tako? Oko koga smo se mi okupili u te organizacije. Evo, mi smo sada, pored toga što smo usvojili deklaraciju o zabrani iskopavanja litijuma, sad smo usvojili ovaj naš program koji je izazovno odgovor na ovu krizu. Predložili smo to vlasti. Bilo bi korektno sad kad govore neki o spuštanju tenzija. Zašto vlast ne spušta tenziju sada i kaže, na primjer, pa evo ovi iz Narodne stranke su predložili ove mere, neke nisu loše, od ovih 15 mera dve ćemo razmotriti. Se to dogodilo? Pa ne. Desi se da Vučić ukrade. Dođe sam na svoje sve medije s nacionalnim frekvencijama i ono što mi predložili, on kaže, evo sad ćemo da razmotrimo da skinemo opterećenje privrednicima, da podignemo minimalac i tako dalje. Znači, nema dijaloga, nema priče, nema institucija i, nažalost, to je tako kako je. Ja želim da građani Srbije čuju od nas da mi želimo drugačiju Srbiju, da znamo kako, da imamo ljude koji bi to mogli da urade. Na kraju, uvek smo u rukama građana. Oni su ti koji olovkom biraju stanje u Srbiji. Sad ću da vas vratim na ono što ste malo čas rekli. A rekli ste da se samo kroz javne nabavke godišnje ukrade milion evra. Milijardu. Milijardu, izvinjam se, milijardu evra. I pozvali ste se na neimenovane nadležne institucije. Na koje ste se institucije se pozivati, gospodine Aleksić, ko to tvrdi da se godišnje ukrade milijardu evra, ne radi se o milion, molim? Milijard, dobro ste me čuli. Da, da, pa dajte nam izvor, mislim da znamo. Pa imate izvor, evo možete da uđete bilo kojim pretraživačem danas na Google i dobit ćete gomilu podataka od razno raznih organizacije koje se bave transparentnošću, koje se bave korupcijom, koje se bave našim domaćim, a isto tako inostranim, koje govore o tome i koje su tu. Ja to nisam izmislio. Tako da to nije nikakva ni tajna. To nije nikakva tajna. Vi ne znate. Ljudi, građani Srbije nisu svesni šta se danas dešava i koliko novca odlazi u džepove određene grupacije ljudi. Njih ima 2-3% u Srbiji. 5. To su ljudi koji su postali za ovih 10 godina milijarderi, koji sve svoje poslove baziraju na saradnju sa državnim preduzećima. Pa pogledajte da li Millennium Team ima neki posao van saradnje sa državom Srbijom. A milijarderi su. I nisu oni jedini. Takvih ima gomilu. Malih, velikih. Na državnom nivou, na lokalnom nivou. Samo da kažem istinu, da oni su postojali pre 2012. Pre što je SNS došao na vlast, ako se ja dobro sećam. Ispravite me ako grešim. Pa ne znam tačno, verovatno da, ali su doživjeli taj bum. Tek od 2014. i negde paralelno sa rušenjem objekata u Sava Mali, izgradnjom Beograda na vodi, gde su oni ključni, glavni izvođač Beograda na vodi. Znate, taj detalj, taj događaj rušenja Beograda na vodi, to je bio moment kad je srušena država. Znate, ne govori se više često o tome, ali ja moram da vam kažem, u državi u kojoj u centru Beograda neko tokom noći poruši nečije privatne objekte i privatnu imovinu i ne zna se ko je to uradio do dana današnjeg, nema odgovornih za to. Predsednik države također to relativizuje kao što sad brani Koluviju, ne znam, i ostale. To zapravo govori da institucija u Srbiji više nema. Jako mi je žao što je pravosuđe stub funkcionisanja institucije jedne države i što pojedinci u pravosuđu su dozvolili da budu produžena ruka režima i samo njima znanih razloga, interesa ili čega god. Država u kojoj ne funkcioniše pravosuđe, ne funkcioniše ništa.
Dobro, leti na vreme, teo sam malo geopolitikom da se bavimo. Vi ste, očigledno, i kao političara i vaša partija, ako se ja ne varam, jasno protiv uvođenja sankcija Rusiji od strane Srbije. To je jedan trenutak koji je za Srbiju važan, jer se mnogo očekuje i od strane Europske unije, s druge strane, mnogo se očekuje i od strane Rusije, jel? Da se ništa ne menja. Čak ste rekli da opozicija ne treba da bude vodonoša ili za uvođenje sankcija Srbije, ako sam vas citirao dobro, da ćete tražiti parlamentarnu raspravu o situaciji o Rusiji i Ukrajini kada budemo imali parlament i najzad da niste čuli jaki opravdani argument za uvođenje sankcija Rusije. Zašto ste tako uvereni da je to ispravan put za Srbiju u ovom trenutku? Sve što ste rekli je tačno, osim toga da je Narodna stranka protiv uvođenja sankcija. To niste mogli da čujete, niti smo doneli takvu odluku, niti je i kod nas ikada to tako rekao. Ali vi ste rekli? Šta? Pa da ste protiv uvođenja sankcija Rusije. Kada? U kampanji? Znate o čemu se radi? Aleksiću, pa evo ovdje imam citat. Ajde. Rekli ste da opozicija ne treba da bude vodonoša za sankcije i da niste do sada čuli ovaj citat pod navodnicima jak i opravdani argument za uvođenje sankcije Srbije. Ako to nije stav vaš privatni, onda ja ništa ne razumem. Vi ste meni stavili u usta kao što nam svi mediji stavljaju u usta. Pa dobro, dajte nam objašnjenje. Da smo mi protiv toga. Dakle, mi smo uvek rekli, to je tačno moj citat, ali u njemu nigde ne stoji da se ja rekao mi smo protiv uvođenja sankcija. Ali smo upravo za raspravu u parlamentu da vidimo šta Srbija dobija, šta Srbija gubi, odnosno njeni građani. Da li će nekom građanju Srbije biti bolje sutra dan ako uvedemo sankcije, odnosno lošije ako ne uvedemo. Mi u ovom momentu znamo kolike Srbija ima probleme sa dovoljnim količinama gasa i cenama gasa i da taj ugovor koji imamo nema ni jedna druga zemlja osim Srbije. I da bi uvođenjem sankcije verovatno izgubili to. Da bi imali gas. Imaju ga i druge evropske zemlje, ali po ceni od 1000 ili 1500 ili 2000 će biti cena za 1000 kubika gasa, mi ga plaćamo 400 evra. Znate, to je strašno velika razlika. Gubimo tržište za poljoprivredne proizvode, gubimo taj veto, verovatno, za teritorijalnu celovitost Republike Srbije. I to, ako govorimo sa moralnog aspekta, je vrlo važan moment. S druge strane, nas vlast nije ničim ubedila, niti imamo prilike da sa njima razgovaramo jer parlamenta nema. Šta je to što su pretnje? Mi sad možemo na osnovu medijskih izjava i poziva stranih diplomata da vidimo da oni žele da se Srbija, da Srbiju podobi svoju politiku, evropskoj politici. Da, i Narodna stranka to želi. Jel ne vidite da su zaustavljanje evrointegracije Srbije? Neće biti otvaranje novog poglavlja, barem u tom nekom tehničkom smislu. Pa ja vidim da su... Dakle, to je stalo. Ja mislim da su one stale mnogo ranije, pre ukrajinske krize. Pa nije. Bilo je najava da će ove godine možda biti otvorena dva poglavlja, najmanje jedno. Neće biti otvaranja. Pa neće biti ničega. Zato što ova vlast je lažna evropska vlast. Ona se samo deklarativno zalaže za Evropu. I kad govorimo o upodobljavanju politika sa evropskim vrednostima, mi kažemo, ajmo da to prvo uradimo na unutrašnjem planu, da reformišemo Srbiju po pitanju vladavine zakona, institucija, slobode medije, slobode govora i tako dalje. Ajmo da postanemo evropska zemlja sami. Pa to od toga zavisi način života u Srbiji. A zašto sad da se mi bavimo nečim što direktno utiče na štetu Srbije ako ne moramo? Zar to nije ozbiljno pitanje? Pa mi nismo, za razliku nekih drugih stranaka, i ovo da vam kažem, neke stranke koje sada nose belu zastavicu, opozicione, po pitanju sankcija Rusiji, su u kampanji vrlo jasno izašli sa svojim stranačkim saopštenjem i rekli osuđujemo agresiju, ali smo protiv sankcija. Zašto? Pa zato što sankcije pogađaju građane, zato što smo mi bili 10 godina pod sankcijama. Dobro, kažite na koga mislite onda, pa nemojte sad neke stranke. Pa naravno, pa onda tako kažete. Pa dobro, nema problema da kažem. Dakle, svako od nas treba da se drži za reč. Da budemo vrlo pažljivi kad izađemo sa nečim i kad jednom jasno kažemo, onda nema nazad. A ne u kampanji pričamo jedno, posle kampanje pričamo drugo. Dakle, za raspravu smo u parlamentu... Vi niste rekli ni jedno ni drugo u kampanji. Naravno da nismo. Na osnovu čega da kažemo? Šta znamo mi danas? Šta znamo mi danas kao opozicija? Šta je pretnja Srbiji? Ne znamo. Ja sam imao nekoliko sastanaka sa stranim diplomatama. Pa ste ih pitali? Niko nam nije tražio da se jasno izjasnimo oko sankcija. Niko. Pričali su, ok, tražimo da poštujemo evropske vrednosti, načela, jedno drugo, ali to pitanje nije stavljeno pred nas, to je pitanje za opoziciju. Na kraju, to je pitanje za vlast. Zašto bi mi sad bili, kako vi ste me citirali, vodonoša sada te ideje? A Vučić
mudro ćuti i igra svoje igre, a mi da pomaš. To bi, pa Narodna stranka neće pomoći u ovom režimu ni u čemu. I kada danas kažu neki, mi ćemo podržati neke proevropske zakone, ne možemo da podržimo ništa što dolazi od ove vlasti, jer bi dali legitimitet rušenju države, rušenju evropskog puta Srbije, uništavanju institucija, gaženju zakona koje je bilo prisutno svih ovih prethodnih 10 godina. U redu. Ajmo na kraju malo i o Narodnoj stranci. Naravno da sve partije imaju različite turbulencije i probleme u unutrašnjem funkcionisanju. Ima i odlazaka i nesporazuma i sve to, da tako kažem, ide u rok službe ili političke. Međutim, vašu partiju zaista su napustili neki vrlo viđeni i ugledni članovi, od potpredsjednika Nikola Jovanovića, člana predsjedništva Borivoja Borovića, predsjednika odbora za poljoprivredu Vladimira Kovačevića, generala Ponoša koji je na kraju izašao iz Narodne stranke. Čitav subotički odbor, ako se ne varam, je napustio stranku. Prethodno ste vi ukinuli neke svoje. Šta se to zapravo izdogađalo? Šta nije u redu u funkcionisanju Narodne stranke? Neka je ovo i sugestivno pitanje. Ja vas, samo gledajući s polja, to pitam i pitam vas baš na ovakav način. Pa, stranka je živi organizam. Ljudi dolaze, ljudi odlaze. Različiti su motivi nekog da se bavi politikom, da bude deo stranke. Neko ima neostvarene ambicije, neko nije uspeo da neki svoj plan sprovede. Ali je jako zanimljivo to da posebnu pažnju pojedini mediji predaju tim slučajima šta se dešava unutar Narodne stranke. Znate, vi sad kažete, otišao je subotički odbor. Pridajemo pažnju svim odlascima i svih stranaka. Pa nisam primetio da ste se bavili time da je u poslednjih, evo, desetak dana otišao odbor SSP-a iz Valjeva, iz Kraljeva, iz Jagodine. Nisam primetio da se nije mediji time bavio. To bi, recimo, bilo zanimljivo također. To što niste vi primetili, ne znači da nismo. Ali vi ste iz Narodne stranke, ja vas sada pitam za vašu stranku. Kada bude neko iz SSP-a, pitaću, verujte mi. Pa ja se nadam. Iz SSP-a i za bilo koju drugu, jel? Ja se nadam. Zapravo, sad ću vam ja reći, dakle, teško je danas biti u Srbiji opozicijna stranka koja nije pod ničijom kontrolom. Jako teško. A kad kažem pod ničijom kontrolom, to kažem i režima i institucije režima određenih stranih elemenata, ovde opozicije i onih koji bi želeli da vas kontrolišu kao opozicije, onda vas svi napadaju, svi pokušavaju da vas razruši i tako dalje. Ja hoću da kažem jednu stvar. Narodna stranka nikada nije bila jača od svog osnivanja nego što je danas. Ja vam to odgovorno tvrdim kao neko ko je osnivač te stranke. U Narodnoj stranci mnogo ljudi je tu prošlo. Mnogi od njih su videli brz dolazak na vlast, dogovor s vlastima, dogovor s ovima, neke funkcije. Neki nisu ostvarili ambicije, neke je pregazilo vreme, neki su se pojavili novi ljudi, novi odbori, tako da nema tu nikakvog problema. Mi ćemo naše stvari rešavati. Taj utisak koji vi imate ne osporavam, ali neko ima cilj da se stvori takav utisak sa stalnom pričom kako postoje turbulencije i tenzije u Narodnoj stranci da bi se poslala poruka. To što je uradio Ponoš, to je njegova stvar. Treba pitati njega. Znate, čovjek koji je... Pitao sam ga kada je bio ovdje, sedeo u vašoj stolici. Ja neću komentarišem njegovo političko delovanje. Za moje poznanstvo sa njim sve vreme mi je čovjek, kad god smo sedeli, govorio kako njega ništa ne zanima, kako je on ostvaren čovjek, kako je on tu samo zato što ga je to Vuk moli. On je sve u životu ostvario, sve je bio. Odjednom može da bude predsjednik države, kandidat, može da ima svoju stranku, može da ima ovo sad negdje, te ambicije su, kako on kaže, promenjaju se okolnosti. A eto vidite, stvari se u politici menjaju. Pa menjaju se okolnosti. Ali okej, ja želim njemu srećan put i drugima. Da vam kažem nešto, pokazalo se da svi ti ljudi koji su u prethodnom periodu izašli iz Narodne stranke, bar ova imena koja su nešto značajnije u javnosti, niko od njih napravio neku ozbiljnu karijeru. Hvala vam što ste podelili vaše vreme večeras sa gledaocima Insider kanala. Gost Insider intervjua večeras Miroslav Aleksić, potpredsjednik Narodne stranke. Ostanite uz Insider kanal. Prijatno večer.